Hoćete neku reći kao teorija zavere? Recite mi samo koja se teorija zavere nije obestinila posljednjih godinu i pol dana. Da li živimo u svakoj? Dobro večer, poštovani gledalci, hvala što pratite Equilibrium TV kanal. Moj i vaš večerašnji gost jeste gospodin Aleksandar Gajin, urednik i voditelj kanala Adske Lada i odbojkaški sudija. Gospodine Gajin, hvala ti što si gost na kanalu. Jak, gospodin, vrate moj, hvala tebi što si me pozvao, vrate, čast mi je pre svega. Ovo je lep korak za sve ono što će da usledi. Kažem, hvala ti opet, brate moj, i reci mi za početak, izbacio si ovaj zadnji video o Mariju, brate, i to da radi za odbu, pa kako je tvoje mišljenje o tome? Znaš kako, naša ideja je bila juče kada sam bio u Zrenjaninu, pošto sam bio na kontroli za levo koleno, našao sam se sa Škundrom i bili smo tamo kod njega, razgovarali. Rekao, hajde napravimo neku retrospektivu dana, kako će to da izgleda, kako vidimo mi ono što nas se dešava u istom trenutku sad dok razgovaramo. I krenemo da pričamo o tome, rekao, hajde, igrat ćemo na tu kartu da zadržimo publiku time što ćemo da pričamo, jer sam stvarno želao da podelim to vezano za tu ženu. I nakon toga ću spomenuti taj post Marija iz januara. I kada se ja to spomenuo, kad smo mi već pakovali taj thumbnail i opis i ostalo, to je klasičan clickbait video, znači koji je jednostavno, njega već dovoljno ljudi pritiska sa svih strana i oni već ima tu dozu pritiska, već su ga prozivali da radi i za Mosad i za Udbu. Rekao, ajde ono, spakovat ćemo jedan sarkazam u jednu komediju, znači da nasmejemo ljudi, malo da ih rasteretimo i da izađe. Međutim, pojavio se ogroman broj ljudi koji to nisu shvatili na pravi način i ispade da sarkazam za njih predstavlja glavni grad Turski, znaš, to mi je onako bilo malo. A da, ali kad pogledaš, brate, i karakter nekog našeg naroda i mentalitet, oni se stvarno malo lože na te stvari, tipa služba, zavere i to, znaš, ono, sve misle da je zavera protiv nas, službe rade, ovo, ono. A jeste činjenica, ali još šta bi naglasio, da ljudi jednostavno samo pročitaju naslov, isto kao i sa nekom vešću ili sa nekim postom na Facebooku, bilo gde, nebitno. Samo vide i oni zaključuju na osnovu toga. Vidim da dosta njih, pošto trudim se da napravim tu interakciju sa gledalcima, mnogo vremena trošim na to, i vidim da dosta njih nije ni pogledalo video, već su krenuli da pišu, znaš. Ja sam se sa Marijom čuo, Mario je prvi video, taj link, čim je klip izašao, on je odmah to video i podržao je tu priču, znaš. Sad, lepo je od njega, kaže on, pošto sam ja napisao, vidoviti Mario zna, kaže on, brate, ne sviđa mi se to vidoviti, znaš. Ja rekao, evo, razrešavamo, sklanjamo to vidoviti, napisao se Mario zna i kaže on, dodaj Mosad, znaš, pošto Mosad kao Izrael, oni žive u Izraelu, pa ono. I ispala tu sprdnja komika, međutim, nekim ljudima se nije svidjelo to što ja nalajkujem i stavljam srca, bez obzira kakav je taj komentar. 95% komentara ja iz poštovanja ostavim lajk i ostavim srce, ili odgovorim ili ne odgovorim, ali suštinski, znači 90% odgovorim. I onda na tako te neke prozivajuće komentare na konto njega i na konto cele te same priče, tog sarkazma, neki ljudi su se upalili do te mere i propleđivali su taj lajk i to srce njemu, kao, gle, ovaj šta radi, znaš, na ove tvoje male prozivke, znaš, on odgovara srcem, odgovara lajkom. Tako da, znaš kako, narodu nikad neću udovoljiti, imamo jednog Novaka, koji je svetski broj jedan, legenda u tenisu, njemu zameraju. Pazi, kad ti jednoj takvoj veličini zameraš, šta tebi jedan običan čovjek koji radi na širenju svesti, može, mislim, šta ti možeš predstaviti, možeš mu reći šta god, ono, da li uradio dobro ili loše, ti možeš svakom čovjeku naći manu, bez obzira ko to bio. Pa da, ono, ljudi ne kapiraju, da, ono, daješ podršku jednostavno svima koji su tu na kanalu, koji ti komentarišu i to sve, ono, jedan vid podrške, nemam ništa loše u tome, ne znam, što ti to ljudi zameraju. Ne možeš da udovoljiš svakom, znaš, ja opet gledam, ispred svega sam čovjek i želim svakom da dam šansu. Prvo, ti si neko ko je nezavistan, ja sam također s druge strane isti takav. Radimo na slobodi govora, na slobodi izražavanja, trudimo se da ispoštujemo svakog maksimalno. I činjenica je da, bez obzira ko to bio, uvijek će imati prostora da nešto kaže. Ja sam i te ljude iz komentara pozvao ako žele da kažu, da ih ugostim, da pričamo o nekim temama, šta god. Da bude konstruktivno, o čemu god oni budu želeli. Međutim,
Nijedan od tih ljudi iz komentara nije želeo da snima neki video, ali tu su da nešto kažu, tu su da naprave, da ostave neki dobar izvor informacija, tu su da budu u interakciji i mi nastavljamo tako. Ali opet kažem, svako ko želi uvijek može doći, može reći šta god želi, možemo se naći uživo, možemo snimiti, možemo popiti, pojesti što se kaže, jer pre svega sam običan čovjek i smatram da svako treba dobije šansu da priča i to je nešto čega se držim. A i kažem opet, ogromno je vreme koje se utroši na odgovaranje na tim porukama, jer zadnjih više od pola godine, ne samo kako je kanal nastao, nego nakon što sam otišao u bunker, kad sam se vratio iz Beograda i kad je, mislim, ja sam otišao u bunker tipa februara 27. tako, slagaću, intervju je izašao marta, druge ili treće nedelje marta, mislim da je druge nedelje marta izašao intervju, nakon toga kad je sve to krenulo, ljudi su počeli da mi se javljaju. Već od tada pa do dana današnjeg video sam se sa 100 ljudi uživo. Neki su iz Švajcarske koji su došli u Srbiju, neki su iz drugih zemalja, znači iz Bosne, iz Hrvatske. Dolaze u Srbiju, tu su, imaju nekih obaveza, vidimo se, znači razmenimo kontakt. Odlazio sam zadnjih 8 mjeseci na proteste, na krsni hod. Znači bio sam u Beogradu na krsnom hodu gdje smo 13 km šetali, tamo su mi ljudi prilazili. Ja nisam neko sad veliki u ovome svetu, ali je činjenica da ljudi priđu, pruže mi ruku za moju borbu, za moj stav, za ono što ja jesam i to je meni drago. I sad, imajući u vidu tih 100 ljudi sa kojima sam konstantno u interakciji, kako uživo, tu je i više od 1500 ljudi na društvenim mrežama. Moraju ljudi da shvate da je to ogromno, ogromno vreme koje se troši. Ja to radim sa zadovoljstvom, ne na silu, i tako će i ostati. Sad, da li se nekom to svidjeti ili ne, opet, ne želim da ulazim u to. Oni koji su pravi prepoznaće, oni koji žele nešto da kažu, uvijek će naći neku zamjerku. Tako je, a reci mi kako ti je iskustvo sa Marijom Bojićem, kakav je čovjek privatno i kako ti je bilo u bunkeru? Ne znam, nigde nisam pričao kako se uopšte stigao do bunkera. Možeš i to, da. Kako si stigao uopšte do bunkera, da. Već sam spremio ja sve to što sam pričao u emisiji. Želeo sam to da ekranizujem na svom kanalu i radio prvu smjenu tog dana i dolazim kući, uzimam tu što se napravim improvizovani stativ i odlazim na reku, sigurno, znači to mi je bio plan. I tad je bila otvorena Telegram grupa Mario Zna. Znači on je tamo u tom trenutku imao možda 300 članova i on je uvijek u interakciji bio sa ljudima i tada i sada je, znaš, i odgovara i čuje se. Međutim, ja sam napisao, rekao, ok, drago mi je što je grupa osnovana, evo me, tu sam, ekranizovat ću svoju priču i podeliti to sa vama, kako sam ostao uskraćen sa današnjim danom 70.000 dinara zbog maske i vizira. I Mari u tom trenutku to video i rekao, ne, nemoj ići da snimaš, dođi u bunker, snimit ćemo, kao javljam ti se ja za 10 minuta. Znači, čovjek je ispao gospodin, ja sam tada u moru svih tih ljudi, bila je doktorka Jovana, bio je Damjan, tog dana kada sam ja odlazio u bunker, Damjanov intervju je izašao. Bili su mnogo veliki ljudi poput Aleka Račića. Ja dolazim prvi u bunker kao običan čovjek da nešto kažem. Pazi, njega prati 70 i nešto hiljada ljudi, to ima svoju težinu. On je opet čovjek koji je objektivan novinar, daje svima šansu da pričaju. I mi se dogovorimo, nakon 10-15 minuta on me je zvao, dogovorili smo se za termini i intenzivno smo bili svakodnevno u kontaktu gdje je on rekao, tu sam, na raspolaganju sam, i onda kada sam otišao u bunker, znači ja dolazim, druže, ja se tamo osjećam kao kod kući. Znači, nevjerovatno. Nismo snimali tu lokaciju, ja sam napravio sam vlog da sam bio u bunkeru, ali nismo snimali lokaciju i ostalo, to smo maksimalno ostavili u tajnosti. Zbog njega i zbog same privatnosti, nebitno, ko zna šta ti ko misli, mislim, ne zna šta može, šta nosi dan, šta nosi noć. Možda se nekom ne sviđa to što on radi, pa će iz neke osvete nešto otići uraditi u tom bunkeru. I onda taj prvi susret, pre nego što se kamera upalila, pre nego što smo ulazili u bunker, to je bilo, znači, ono kao da se poznaš sa čovjekom 100 godina, kakav je preko telefona, kakav je preko videa, u kontinuitetu sam pratio više od godinu dana, i onda imaš taj susret uživo, čovjek isti, nevjerovatan osjećaj, ulazimo u bunker, pali se kamera i tu krećemo da se pripremamo, ono, rasterećeno maksimalno, kao sa tobom sada. I tu je sve krenulo, znači, ono, tamo je bio Sale, njegov prijatelj, on je bio iza kamera, ono, sedeli smo, razgovarali smo šta ćete da popijete, da sve, znači to, uredno, nevjerovatno. Fantastičan čovjek, fantastičan domaćin, ispred svega. Znači ja kažem za nekog
za nekog koga sam upoznao, koja je na mene takav utisak ostavio, znači on je oličio jednog čoveka i, to, i za toga stojim. Ovo što su ljudi ovako shvatili video, to je opet 100 ljudi, 100 ljudi. Ali on kao takav, svaka čast na mesto je. Šta radi, sa kim sarađuje, sa kime god da ga povezuju, realno ne možete očekivati od jednog čovjeka koji je objektivan novinar, koji eto, radi samo ono u čemu je dobar, da on sad krene u neko oslobađanje naroda, da on ne znam ja šta radi, uglavnom ljudi to njega očekuju. On je tu i sa nultom tačkom to što je radio, da prenesete zabranjene vesti. Recimo ja sam na poslu, čim izađe zabranjena vest, znači meni stigne, stigne mi notifikacija na, na aplikaciji da je video dostupan, ja odlazim u WC, odma slušam zabranjene vesti. To je nešto što je bilo neverovatno. Jedini izvor informacija u tim najgorim vremenima, kad je cenzura bila na najvišem nivou, kad nisi mogla da, da dobiješ, inače niti gledam TV, niti čitam novine, niti gledam nešto na netu, neke portale i to skroz sam off od toga, pažljivo biram koje ću informacije usađivati i sve što uzimam, uzimam se nekom dozom rezerve, znaš, ne trudim se da to sad ne znam ni ja šta bude. Znaš, ono, evo sad mi je rekao Đura Pera Paja, kao to je, ne znam, mleko je crno, ja moram proveriti 10 puta, meriti jednom, preseći s tim da taj jedan put kad presečem neće biti merodovan i to se stavlja na proveru. Znaš. Da. I ono u tom trenutku nulta tačka i cijela ta priča što Mario radi, to mi je bilo skroz gotivno i eto skroz spontano ispade. Ja opet kažem, ne verujem u slučajnosti, ništa od ovoga nije bilo slučajno, ni to da ja završim u bunkeru, ni to da on vidi tu poruku u tom trenutku. Eto, desilo se, ljudi su čuli moju priču. Mi je jako drago zbog toga, njemu mnogo hvala, eto se zahvalim, on zna ovaj, kakav ja stav imam prema tome, zahvalan sam na svemu i, i bilo mi je stvarno lepo, imam lepe uspomene. E, a vezano za ovaj tvoj video, ovaj zadnji, oni ljudi su vjerojatno pomislili, znaš, zbog onog isečka kad je Mario Bojić, ne znam, rekao, ovaj, kak se pre par mjeseci, ono, kao pogodio je Karleuša, sad poziva na vakcinaciju, sad očekujemo i Miroljuba, pa kao, znaš, zbog toga su kao oni možda i pomislili, znaš, da on radi, da on predvidi, da se to sve ovaj, predviđa tamo, da taj službe da to tako rade. Svakodnevno ljudi ostavljaju neke tweetove i on je jedan od tih koji ostavlja neki tweet. Razmišlja čovjek logično i zna da je ljudska glupost neograničena. Neki od tih stvari smo, mislim, Vasa je to provalio davno. Znači, Vasilije je rekao, poznati će krenuti da promovišu i to će biti jasan znak. E vidiš, Mario je tada u tom trenutku samo sa, neke, sa nekog objektivnog stanovišta pogledao, logika, ljudska glupost, to je to. Znači idemo, istrošit će sve što imaju, ispucat će se i ajmo sad, znaš, vidjeli su, mislim, te brojke koje oni prikazuju, lažirali su PCR testove. Znači, što je, broj zaraženih su lažirali, ne, znači neki ljudi su pisali svakodnevno što se u medijima govorilo, pisali su na papir i pravili spisak gdje se ništa nije podudaralo. Verujem da je ovaj 1 prema 3, znači da oni trostruko uvećavaju te brojke, da se to trostruko povećava, da se tako manipuliš. Kad sam pričao sa Vasilijem vezano za Chicago, u Chicago prodaju drugačiji model. Chicago ima 12 miliona stanovnika, oni tamo pričaju na radiju, na televiziji, 8 miliona je bockano kao, znaš, i time im ovaj, ispiraju mozak, kao kvantitetom. Pa da, kad pogledaš, ovaj, kak se zove, i u svetu koliko ljudi recimo umre od nezdrave ishrane, razumeš, to je na prvom mjestu, ne znam, sa koliki broj ljudi na godišnjem nivou umire od toga, pa od droga, od alkohola, od infektivnih bolesti, od pogrešno prepisanih lekova, razumeš, ono. Mislim, oni vjerojatno sve to ubacuju u tu priču vezano za koronu i to. Pa da, pa bila je situacija onda kad je krenulo da vrvi, kad su bila Španija, ovaj, bila je Španija i Italija kao kvazi za, kako reče ono, kako beše, rekli su, Španija i Italija su, da li epicentri ili ne znam, kao žarišta neka. Da, žarišta, nema, žarišta, da, tipa žarišta. Kao, tipa 836 ljudi umire u danu u Italiji. Ono, Italijani su baš stari. Prosek godina tih 836 lagaću bio je iznad 70. Pa da. Negdje normalno za zemlju koja ima toliko stanovnika. Znači, oni su iskoristili sve te brojke da bi manipulisali kroz mainstream. Pa da, ovaj, što bi rekao ovaj, i Goebbels,
u svojoj propagandi o Drugom svjetskom ratu kaže 100 puta izgovorena laž na kraju postaje istina. Da, to definitivno. U ovom slučaju dovoljno samo 3 puta da kažeš to, već neko će samo na osnovu jednog puta. Ako pogledamo ovaj i ranije, mislim, na primjer, bili su ti svinski i ptiči grip, slična je bila priča, razumeš, ono kao mora se vakciniše, ovo ono, znači, ovaj, oni rade te mehanizme ovaj, godinama već, nije to od sada. Činjenica je da oni imaju taj prepisan model koji funkcioniše 1000 godina unazad. Da li su ljudi svjesni toga ili nisu, činjenica je da nisu i da ti modeli su stvarno prepisani. Taj način, mislim što pričaju vezano za mainstream, za to ispiranje mozga. Znači, uvijek počnemo te Mockingbird operacije koje je CIA startovala 60. godina. Znači, od tog mind control programa preko ispiranja mozga sa LSD-em i ostalim stvarima, oni su cijel taj model prebacili na sadašnjost. Znači, oni sada ispiraju mozak ljudima preko medija. Ja smatram da mi sada u ovom trenutku živimo u hemijsko-biološkom ratu, trećem svjetskom, nazovimo ga kako god, i ratu informacija. Znači, gdje imaš istinu, negde tamo, kod tebe, kod Ilije, ili kod VK-pa, ili kod nekih malih ljudi koji zaista istražuju, koji zaista pokušavaju doći nekih adekvatnih informacija, i imaš mainstream koje plasira poluistine, što su najopasnije stvari, i laži. Znači, zaglupljivanje na maks, ispiranje mozga konstantno godinu dana. Evo ti samo da pogledaš. Toliko je ljudima ispran mozak da oni sada u realnom vremenu ne mogu da prepoznaju sarkazam. Znači, oni uopšte nisu shvatili video taj koji je izbačen vezano za Marije. Da. Do te mere je došlo. Mnogo su uspešni u tome i oni su zaista ispred nas. Mnogo su jaki, ali mi smo tu sa druge strane u manjini koji možemo dozom objektivnosti da priđemo ljudima koji još uvijek imaju taj dojam zdrave svesti, a ima ih. Znači, imaju ovaj nivo rasuđivanja koja je adekvatan i može da prepozna. I mi biramo tu grupu, trudimo se da to proširimo i jednostavno da svaka individua ne mora da prati nas da bi nešto znala. Može samo da uključi mozak, da pogleda problem iz više različitih uglova i eto ga, rešenje je tu. Pa kako kaže Isus Hrist, kaže da su ljudi kao ovce bez pastira, ono, znaš, nema ko da ih vodi. Ljudi ono veruju mainstream medijima i onda na osnovu toga ovaj, sklapaju svoje mišljenja. Definitivno. Sjetim se pesme koja kaže, kažu ako nemaš stav, odmah ti ga stave. Znači, to su ljudi koji su spremni da taj stav, kakav god bio, prisvoje i da se time nosi. Do, evo, i dan danas ja sebe samo pogledam u okolinu i pokušavam sebe da ubedim. Kada vidim čoveka sa krpom na biciklu, ja stvarno mislim njemu je hladno. Mnogo ih ima, ne znam kako sebe da ubedim, znači, prošlo je mnogo vremena. Najmanje se sad o krpama priča, ali neki ljudi i dalje veruju da ta krpa ima neki uticaj da ih zaštiti od nečega. Kako god, mislim. To je već dovoljan pokazatelj tog uticaja mainstreama. Oni su do te mere zadrali u privatnost ljudi da neki ljudi čekaju da im TV kaže kad da operu ruke. Pazi, mislim, živimo u 21. veku da mi neko govori da treba perem ruke. Buraz. Mislim, ono, znači, ono, šta se dešava s mozgom? Ono? Da, mislim, to je naša realnost. Činjenica je da su se mnogi ljudi probudili. Ali, mnogo je vremena prošlo, mi dalje spavamo. Nama je super. Mi ono, funkcionišamo na najvišem mogućem nivou. Krpimo kraj sa krajem, od plate do plate. Klimamo glavom na sve, čudimo se na sve i svašta. Sedimo u fotelji, evo kao ja sada što sedim. Sedimo u fotelji i čekamo da nam neko donese slobodu. Za slobodu moramo da se izborimo sami. Tako je. Neko je bio na nekom od live-a napisao: sloboda neće doći mirnim protestima. Mi sad imamo protest za protestom koji nema smisla. Bio sam učesnik, bio sam tamo pored tih ljudi. Ljudi su zaista na ivici egzistencije. Neki nemaju da plate kirije, zadužuju se. Bio sam s njima tamo i slušao sam te priče. Dolaze i prelaze po 300 km da bi došli u Beograd. Poslednje pare daju.
I mi smo se krpili za to gorivo svaki put do sada kad smo odlazili. Znači, mi dođemo i vidimo da toga jednostavno nema ništa. Beogradu je super, Srbiji je super, da u Beogradu najmanje Beograđana ima. Znači, tamo su ljudi, eto vidio se sad za Uskrs, kolone, sve trake popunjene, vraćaju se svojim domovima, u Beogradu sve pusto. A reci mi, da li je ovo po tebi, mislim, ja lično imam svoje mišljenje, mislim da je ovo više duhovna borba nego fizička. Da je danas više bi trebalo da stremimo toj duhovnoj borbi. Tako ćemo da ih pobedimo. Jasno, ja se s tobom slažem. Pa radi se o tome da je ovo prosto moralo da se desi. Ja sam se kidao više od pola godine, ako ne jače, možda čak i godinu dana. Trudio sam se da budim ljude pored sebe, kako u firmi, tako u svom okruženju. Ali jednostavno sam shvatio, znači došao sam do te mere, ok, ovo je moralo da se desi, mora da se odvoji to žito od polja, a ljudi su previše otuđeni od Boga, i počeo sam da gledam sebe, počeo sam više da čuvam i svoju energiju i svoje zdravlje. I rekao, što kaže otac Tadej, ne uzimaj svog sveta na sebe, neka ide kako ide. I toga sam počeo se držim, sa molitvom legnem, sa molitvom se probudim. Kad god sam u mogućnosti, odem na liturgiju, nisam sada neki ekstremno jak vernik, ali sam u molitvi s Bogom uvek i svuda. Što se toga tiče, za mene je to dovoljno, zahvalan sam i zadovoljan na svemu što mi Bog pružio, na svemu što ima momentalno. Možda ovo moje ništa ne predstavlja tamo nekom, Bog zna šta, ali meni je sve, ja sam time zadovoljan, trudim se da napredujem, da učim svakog dana, da podignem i nivo duhovne svesti, da još jedan viši otud, da sam i pričao sa Radovanom i eto, želim da još radim na tome, jer smatram da najmanje znam da sam daleko od toga, da jednostavno potrebno je u ovakvom svetu i u ovakvom okruženju kako živimo da podignemo duhovnu svest, da se okrenemo Bogu, jer to je jedini izlaz, drugog izlaza nema. Evo, kad si pričao vezano za ona testiranja nad američkim vojnicima u Vijetnamu, ono, na drogu i sve to, eto, vidiš kako je to krenulo u to vreme, razumeš kako su s njima manipulisali, ako zna kakvi su danas, mislim, koliko su napređena ta manipulacija s ljudima, ono. Kad su spremni, dakle, svoji ljudi, mislim, Amerikanci i Amerikancima da, mislim, da se testiraju na te droge i to, da ih, ono, tamo obučavaju da budu ubice i sve to, strašno, šta se dešava. Gledao sam intervju Miroljuba Petrovića, tačnije intervju, to je njegovo predavanje po Americi 2000. godina. Stari dosta video. Da, čuvena je njegova predavanja, da. Da. I tamo u jednom od tih predavanja je govorio, kaže, zamisli sad, evo ti u ovom trenutku, ti i ja odlazimo u 19. vijek, ponesemo jedan zvučnik i jedan mikrofon. I odemo tamo na jednu livadu, vidimo pastira, odemo ispod drveta, ostavimo taj zvučnik, pastir čuva stado, ono, u prirodi je, niti zna da postoji nešto tipa zvučnik, mikrofon, znači on je sa prirodom, on je sa stadom, funkcioniše besprekorno, stavimo taj zvučnik pored drveta, ja stojim iza drveta, ti uzmeš mikrofon i krećeš da pričaš. Šta se dešava? Pa pastir misli da drvo priča. Sad kad preneseš ono iz 19. veka sada u realno, koliko oni imaju sada moć manipulacije, koliko sada drže ljude u šaci spram onog vremena. To je, imajući u vidu da je vojska uvek 50 godina ispred ovog vremena, znači oni rade baš dobar posao i mnogo su jaki, ali nisu jači od tvorca. Tako je, tako je, brate. Bez obzira na sve, oni se ovim igraju Boga i za to će platiti pre ili kasnije. A reci mi, da li po tebi, da li smo u nekoj vrsti Trećeg svjetskog rata, sada, trenutno, a ne šta će biti u budućnosti? Da, ovo je hemijsko-biološki. Mislim, Tomislav Terazin je pričao o biološkim oružjima. On je čovjek koji je meni ovaj mnogo podigao taj nivo svesti, jer on je mikrobiolog koji je na Kanadskom univerzitetu Alberta. On je baš pričao o ovoj situaciji i rekao je, pričao je o biološkim oružjima u prošlosti, šta je to što oni imaju, šta je ono sa čime oni raspolažu. I definitivno kada uzmeš sve u obzir, ovo je projekat sa jasnim ciljem. Znači,
Da li to neko gledao kao projekat ili gledao kao treći svjetski rat, hemičko-biološki jeste prisutan i rate protiv čovječanstva, žele da porobe stanovništvo, koliko god neko pričao, da li je 5G povezan sa ovom prehladom ili sve jednostavno ima svoj smisao. Oni su to unaprijed pripremili, još 2018. su spremali su aparaturu, da tako kažem, za čitavu ovu priču. Imamo onog Klausa Schwaba, iz čije knjige sve što je on pisao po tom modelu se ide, to se prati. Znači, ako ovo nije treći svjetski, pa ja ne znam koji će biti. Znači, ovo je više duhovni rat, znaš. Više duhovni rat. Jer imajući u obzir da je 95% sveta satanizovano, kako kroz subliminarne poruke koje im se šalju preko muzičkih spotova, muzike generalno, tako i preko filmova. Imamo tu gomilu filmova koji su predvideli. Oni pričaju u filmovima šta će da nam rade. I eto, što se tiče ovog filma vezano za Jasenovac, za to što se dešavalo tamo, zašto baš u ovom trenutku, tačnije kad je bila premijera pre par mjeseci, zašto baš sada? Pa oni su ono što se dešavalo Jasenovac predstavili u realnom vremenu da pokažu ljudima šta je ono što im slijedi. Znači, bit će dvostruko gore od Jasenovca, imat ćete koncentracioni logor na mnogo većem nivou. Mislim, imajući u vidu da taj model iz Kine prebacuju na ceo svet, jeste da mi za svetom kasnimo 30 godina, ali evo, tu je. Znači, kad je krenula priča o prehladi, mi smo mislili, pa neće to kod nas, nije prošlo ni mjesec dana, bam, evo ga i ovdje. Sve nas je uhvatilo na spavanje, sve nas uhvati nespremne i gdje smo sada? Neki još uvijek spavaju, neki smo budni, trudimo se da sačuvamo sebe, da probudimo još ljudi, da napravimo neku zajednicu, da napravimo neko zajedništvo, da imamo te ljude koji jednostavno razmišljaju svojom glavom. Drugi ljudi jednostavno žive u nekom svom komfort modu, super im je, to je to. Pa evo kad si spomenuo filmove, koji te film recimo šokirao da je predvideo neke stvari, da li možeš nekoga se setiš? Prošle nedelje sam pogledao dva. Hunger Games mi je definitivno pomerio um. Znači, te igre gladi gdje oni imaju tih 12 provincija, gdje biraju dve osobe koje će da učestvuju u tome, gdje imaju tu platformu koja je šuma i ta borba do posljednjeg. Znači, ono što su oni prikazali, verujem da je film snimljen 2009. on je 2011. objavljen. Ali to je nešto za sada što je najjači utisak ostavilo na mene. Gledao sam Elysium, gledao sam, kako se zove ovaj, još jedan sam pogledao. Evo da kažemo gledaocima, ti si rekao na engleskom, to je film, u pitanju film Igra gladi. Tako je, Igra gladi su u pitanju, da. To Elysium, to je kao planeta koja je ta njihova, jel, kao čovječanstvo je u opasnosti, 21. vek je, i oni su odvojili planetu zasebnu za sve te ljude koji su bogati, da oni opstanu tamo, i tu kreće priča, da ne idemo u detalje, neće biti zanimljivo da ljudi gledaju. Da, ali svakako da treba da pogledaju. Igre gladi, pa nakon toga Elysium. Pa je ono i onaj film Zaraza sa Steven Soderberghom, koji je režirao iz 2010. gdje je prikazano pandemija i ova situacija vezano u 2020. identična stvar, maske i ne znam, i slične stvari, sve ono identično. Znači, posle, ne znam, ako si gledao taj film, pogledaj, odličan je. Sugerisali su mi ljudi i na taj, ja sam se trudio da, eto, posvetim pažnju baš ovim, da kažem, odabranim. Ne volim da gledam film u kojem ću protraćiti sat ili dva vremena. Znači, volim pogledati nešto kvalitetno i onda pažljivo slušam preporuke i onda na kraju se odlučim i pogledam. Znači, ili odustanem od nekog filma, ali činjenica da su Igre gladi na mene ostavile najjači utice, jer to je najjači utisak. Jer to je ono, kada smo Vasija pričali, kad je on rekao gerila preživljavanje. Znači, ono, mi smo pričali prije nego što ću ja pogledati taj film, ja gledam film, ja rekao da nije on pogledao taj film, on čovjek ni ne zna da se u tom filmu to radi. Znači, da je takva radnja filma. I ono, gledam, rekao, nerealno je, ali s obzirom da smo mi ti koji ne želimo da budemo bockani, sa nama će tek kasnije da se obračunaju, znaš, pa će onda biti zapravo taj gerila mod gdje ćemo mi morati, i što je rekao, ono, da imamo neke tikove radi prepoznavanja, znači oni imaju jasan cilj, pazi, Bill Gates kao Bill Gates, on ima koliko ima godina, 60, 70, nebitno. On je na izmaku, tu je, znači,
On je bio tvorac one zlatne milijarde, onih 500 miliona ljudi na zemlji. Znači to je urgentno, on to mora da pogura, znaš. Zato se tako vrši pritisak i kroz medije, generalno, ceo svet je pod pritiskom. Morate, znači ne, vama je vreme da putujete, ljudi, znaš. Treba nam tih 500 miliona, trebaju nam ti robovi, znaš. Bez obzira, Kina je porobila dobar deo sveta, evo je u Srbiji, znaš. Eto, ja radim u kompaniji koja radi električne kablovske setove za Volvo automobile. Volvo nije švedski. Volvo drže Kinezi. Znači, samo je zadržan brend. Oni imaju svoj PT sistem u celoj priči. Kao što mi imamo red, rad i disciplinu, oni su dodali još dve stvari u to. I evo ti model. Posla će biti za sve. Što kaže Vasa, evo, imate pelene, promijenite pelene i možete da nastavite da radite. Pa da, Kina je tek posebna priča, ono, to je totalitarna država gdje nema sloboda, sve je pod kamerama. Veliki brat uživo. Bukvalno, veliki brat uživo, nema skriva, nema ništa. Nema jednog čovjeka. Ja mislim da nemaju cash, sve preko kartice, čini mi se. Pa braća Ilići su pričali kod Miroljuba, pošto su njih dvojica bili tamo, pošto oni imaju trenersku licencu u FAB, prodali su im neku priču naš u Srbiji da će potpisati ugovore jedan od braća za Manchester City akademiju, ovaj drugi za neku drugu akademiju, nebitno, uglavnom kad su pričali o tome, bio je tamo njihov prevodilac koji ima dva imena, znači Kinezi imaju tamo dva imena. On se zvao Erik i imao neko svoje kinesko ime. I onda kad je jedan od braća Ilića pitao kao pa zašto zoveš Erik? Kaže on pa moramo kao da imamo jedno naše ime i jedno za strance koji dolazi. I taj Erik je jednom prilikom dolazio, znači nakon što su oni završili sve obaveze koje imaju, dolazi u istoj majici, u istom modelu, isto bio obučen i pita ga jedan od braća kao, pa zbog čega, šta se to dešava, kao, nisi stigao ni da se okupaš, ni da jedeš. Kaže, žive na 20 minuta, braća jedan od drugog nisu se vidjeli 2-3 godine. Znači, konstantno samo rad, samo taj sistem i imaju taj telefon, znači u telefonu im je i lična karta i pazi, i ovaj ključ od bicikla, druže. Či izgubiš telefon, ti ne postojiš tamo. Dešavalo se, pričali su i o tome. Či podignut satanizam na najviši nivo, gdje na ulicama imaš ruskinje koje nude svoje usluge, ulaziš u klubove ovog kojeg si ti intervjuisao, mislim da se zove Stefan, je li tako? Stefan Ilić, da. Da, Stefan je pričao o tome, znači ulaziš u klubove, unutra crvena svetla, znači sve ono kao da ulaziš u đavoljevu rupu. To je to, jedan kroz jedan. Kina, pazi, nekim ljudima je tamo dobro. Poznam ljude koji su, jedan od momaka je tamo model u Kini. Mislim da živi u Hong Kongu. Ne znam sad gdje je trenutno. Uglavnom putuje po celoj Kini, ali da li mu je sedište Hong Kong, ne znam, njemu je dobro. Teša Tešanović je bio, Teša je pričao da je njemu dobro. Znači, postoje ljudi kojima je dobar tamo taj sistem, ali Kinezima činjenica ne odgovara. Ko se protivi sistemu, polako kreću da ga seku, znači nema hrane, znači i to ide lepo, znači ako želiš protiv sistema, oni su još pre 3 godine instalirali preko 2,5 milijarde kamera za prepoznavanje lica preko veštačke inteligencije, to koriste i za prekršaje u saobraćaju, konstantno snimanje, konstantno posmatranje, gdje ti kad nešto kažeš protiv sistema, ti možeš biti sklonjen, druže, znači. Pa pazi, a i bolja je demokratija definitivno od komunizma, po meni. Pa ne bih zalazio u to, slabo se razumem u tim segmentima, ne znam kako je tamo funkcioniš, ali ovo što sam čuo i ovo što sam uspeo da dođem do tih informacija, svakako je neverovatno i svakako da to nije zemlja u kojoj bih voleo da odem, da pomislim, jer ne svega nisam takvog duha. Pa, a da li ti se možda nameće sam odgovor da je možda i Kina će dobije ulogu kao što je dobila Nemačka recimo za drugi svjetski rat? Tako nešto da bude neka totalitarna država koja će pokušati da osvoji ceo svijet? Definitivno da. Ima skroz smisla. Ima smisla jer ono što je nekad bila nacistička Nemačka, ovo sve više liči na tu neku modernu Nemačku. Skroz, sad kad razmislim, nisam o tome razmišljao, ali evo u ovom trenutku kad razmišljam ima ove povezanosti i to izuzetno bliski. Pa to mi se nekako javlja, samo možda na drugačiji način, neće možda biti tipa ratovima, nego nekom kontrolom ekonomskom, kako ne znam ni ja, sad
ne mogu da objasnim to, ali tako nešto deluje. Pa veštačka inteligencija mnogo više zna nego što ljudi misle. Imajući u vidu te društvene mreže na koje ljudi ostavljaju raznorazne poruke, stavove, statuse, podatke. Društvene mreže mnogo više znaju od njih samih kakvi su oni. A reci mi... Ja konstantno beleži te informacije, trudi se da napreduje i sve više dolazi do toga da će prevazići čovjeka do te mere, ali džabe, sve ono što oni pokušavaju, njihov krajnji cilj neće imati smisao, jer ta veštačka inteligencija nema dušu i tu sve pada u vodu. Možda će oni do 2030. 50 radnih mesta uspeti da zamene robotikom i veštačkom inteligencijom, ali i dalje tu duše neće biti i tu je ono gdje oni padaju. Neke stvari samo čovjek može da uradi. Sad, šta je njima cilj? Mislim, glavni cilj je definitivno porobljavanje čovječanstva na jedan mnogo viši nivo. Baš tim modelom preslikavanja nacističke Nemačke kroz ove realne Kine koja pretenduje da to postane. Bilo kako bilo, imamo ih u Srbiji, znaš, imamo ih u Srbiji. Ako je Crna Gora mogla da se zaduži do te mere da postane kineska, pa čekaj, da li imamo neki dojam o tome šta se valja iza brda, kakvi se ugovori potpisuju, da nismo mi možda ti koji su prodani Kinezima. Pogledaj dole, Majdanpek, Bor, pogledaj ti ona rudna blaga. I tamo su se Kinezi uvukli. No. Znači, oni polako gmižu i ulaze u sve sfere i tako idu ka celom svetu. Pa, a šta misliš vezano za te društvene mreže, koliko, mislim, ti algoritmi i sve to, kako to funkcioniše tamo, recimo u Americi gdje imaju te neke centrale, koliko oni znaju o nama ljudima na tim društvenim mrežama? Pa, ljudi misle da imaju neku svoju privatnost. Tu se varaju. Oni prikupljaju ne samo te podatke koje su namenjene za napredovanje veštačke inteligencije, to manje bitno, nego što znaju šta koje individu i treba u datom trenutku. Znači, mi smo dolazili gomilu puta u situaciju da razgovaramo o nosačima motora, zamisli, gdje ja uđem na Viber, nakon sat, dva vremena, meni izađe predloženi nosači motora, sajt taj, cena taj. Zamisli kako je kod njih. Znači, sve se radi na plasiranju proizvoda. Zato i prikupljaju, zato i znaju dosta stvari o njim. Pa evo, na primjer, ja kucam na Google nešto, na primjer, vezano, hteo sam nešto kupim na Amazonu ili nešto, ja ulazim na Facebook, ono mi prikazuje Amazon, razumeš, na Facebooku, a nisam kucao, no, znači, kako znaju to? Da, pa, to je ta predikcija, veštačka inteligencija ima mnogo informacija, znaš, ono, ide unapred, i kad pokušaš da pričaš sa onim Google asistentom, tek tu vidiš koliko je upucana. Znači, za sve i svašta. I da se nasmeje, i da da konstruktivan odgovor i svašta nešto, znaš. Mnogo oni to mnogo dobro rade. Znači, prikupljaju podatke konstantno. Nema tu privatnosti. Čovjek se vara kad misli da ima. Pa šta misliš? Odiš na piće sa Ilijom i okačite, vrate, okačite story iz kafića. Šta se dešava? Stavili ste i lokaciju. To ljudi rade, dele sve. Da. Ne treba ovim ljudima da se muče, oni imaju sve na tacni. A šta misliš, da li u stvari je možda i ta veštačka inteligencija predviđena u filmu Terminator? A da, to smo gledali kao klinci, to je bilo vrlo interesantno nama. I te igračke koje smo mogli samo da gledamo, ne da ih priuštimo. Bilo je to moćno vreme, znaš. Definitivno jedan od omiljenih filmova mojih, da, Sudnji dan, Terminator 2, da. Nismo mi imali dojam u tome da je to, znaš, kao nešto što je blisko povezano sa nekim našim odrastanjem, sa budućnošću. Znaš, ne znam, meni je to, ali ima, svakako da ima smisla, jer ono, taj Hollywood, to brdo pedofila, brdo satanista, leglo svega onog najgoreg, filmska produkcija samo iskoristila to da plasira čoveku i da se s njim igra kroz subliminarne poruke. Znači, mnogo stvari su oni izneli koji su realne, mislim, koje se dešavaju sada. A kako gledaš na ovu seriju Simpsonovi i ta proročanstva iz te serije?
Opa, nisam voleo tu seriju, brate. Nisam voleo tu seriju, stalo me to nerviralo. Znači, ta njihova uvodna špica toliko dugo traje, ja sam kao klinac imao jako malo strpljenja, ne možeš ti da pogledaš to, znaš, a retko da sam ja sad ceo da pogledam nešto. S tim da sam Simpsonovi što su bili novac, onaj papirni, to sam voleo da razmenjujem, da delim, i znaš. Ali ono što se dešava sa, eto, kako se zove ono beše, glasanje u Americi. Da. Ona mapa iz Simpsonova, ista koja je predstavljena na mainstreamu. Neke stvari su oni tamo kroz taj crtani opet preneli, iskoristili ga. Znaš, može si neko reći kao teorija zavere. Recite mi samo koja se teorija zavere nije obistinila poslednjih godinu i po dana. Da li živimo u svakoj ili u 90% tih, nazovimo, teorija zavere? Ko je sad teoretičar zavere? O čemu mi pričamo? Teorija zavere je nešto što je izmislila CIA. Također 60-ih godina, kad je bila ona podela između crne i bele rase, kad su nastali haosi tamo, ta distanca od 2 metra je također CIA-in projekat, da ljudi ne bi delili mišljenja između sebe. Znači oni su to unapred znali. Kada god bi neko u onom vremenu 60-ih godina rekao teorija zavere, svi bi se tome smejali. Znači oni su to napravili da bi ismevali istinu. Pa ja mislim da je i taj termin zavera bio posle ubistva Kennedy-a, jer su oni htjeli da zataškaju to ubistvo, sad da je CIA bila umešana i onda su tu rekli kao, e pa to je sve teorija zavere, znam. Vrlo moguće, da. Pametni su oni, znaš, mada oni misle da smo mi teletabisi, znaš. Ma, Malo pa se neki vare, ljudi nismo jesu baš. teletabisi, nažalost. Pa da, ali nećemo generalizovati, znaš, ima Naravno, nas koji... naravno, naravno. Dobar deo, pazi, dobar deo jeste, to je činjenica koja ne može da se ospori, ali treba da vode računa o nama koji smo, jel, tako mali. Kroz istoriju revolucije nisu pravile velike grupe ljudi. Kritična masa se stvarala 1, 2, 3, 5, 10, pa se to dizalo, znaš. Sad, što se tiče revolucije, nemamo mi snage za to. Mislim, realno, dobro to zvuči da se to nešto promeni. Što se tiče samog sveta, tu se definitivno ništa neće menjati, to je neko moje mišljenje. Ali što se tiče Srbije, verujem da mi možemo da napravimo neku oazu mira kod nas, da iščistimo, jel, sve ono što je trulo. Sad pitanje koliko je, jeste izvodljivo, ne može da se napravi da bude med i mleko, ali svakako da može da bude adekvatno za svaku individu koja želi da napreduje u nekim sferama života. Jer imajući u vidu da naši najbolji ljudi odlaze iz zemlje, jer nisu stranački kadar, ne mogu da budu zaposleni. Znači onda tu postavljaš pitanje, čekaj, kad imaš tamo nekog ministra sporta, što ti ne možeš da budeš ministar sporta, što ja ne mogu biti ministar sporta? Pa ja nisam u stranci, ja nisam izašao nikada da glasam, nikad nisam bio deo nijedne stranke. Znači, viš, to je problem. To se odrazilo i kod mene na moju sudijsku priču. Ja sudim od 2010. Znači, vrhovni sudija koji je, eto, pripadnike Srpske napredne stranke, imali smo reči preko društvenih mreža. Evo, ove sezone imam registrovanu licencu, ja ne dobijem utakmice. Mora biti da sam jako loš, znaš. Neću Da, pendvić, neću da idem u autobus na mitinge, znaš, neću da vrtim barjak za 1700 dinara i da vičem mato Srbine. To je problem. a To su reci. mnogo krupne stvari, ali verujem da mi možemo ovde kod nas, kada se sve to iskristališe, kad se stvari postave na svoje mesto, verujem da ovde svaka normalna individua može živeti, da kažem, i ole skromno i normalno. Reci mi, pomenuo si sport i to kad si bio odbojkaški sudija, reci mi kako gledaš na ovaj današnji sport i što je sve uglavnom u raljama mafije taj današnji sport, govorim i na globalnom nivou. Au, pa kladionica uzela ljude pod svoje, definitivno. Sve ide na tu vodenicu. Sport više nema smisla, jer se unapred neke stvari znaju. One između sebe vrte ozbiljnu lovu i, znači, imajući u vidu da ti, pogledaj, fudbal se igra na praznim stadionima. Čemu da pričamo, daj, čovječe. Pa to je nešto neverovatno. Znači, i kad smo mi bili klinci, svi stadioni su bili puni, pa i seoski, razumeš, to je predstava, bila druže, semenke, Da. dođe, izvičeš se, babe, dede, svi dođu na stadion, pogledaj ti ovo sad, to ništa nema smisla. Oni su sad ušli u sfere beton lige, gde i u beton ligi nameštaju. Znači imaš fudbalskih klubova u Srbiji, imaš generalno na Balkanu, koji su u nižim ligama, nemaju plate od klubova,
dogovaraju se između sebe da iskrpe kraj s krajem. Znači, sport više smisla nema, pazi, nema smisla uopšte. Sve je bazirano na marketingu, na plasiranju proizvoda, na punjenje džepova ovim kladionicama. Svaka jedna poznata ličnost je sada ušla u kladionicu. Znači, da ne imenujem poznate ličnosti, da im ne dajem pažnju i da im ne posvećujem ni energiju, ni vreme, ali ni tim kladionicama također gledam ih globalno sve, jer svi su isti. Svi su ušli u taj vrtlog. Nema nastupa, nema nekih tamo predstava, ima tu ih glumaca u toj priči. Za tajlo, kladionica ponudila neku mizernu svotu novca, svi se prodali, propagiraju to klincima, klinci se zaleću u to, misle da će preko noći da se obogate, zadužuju se, tu nastaju ogromni problemi koji pretenduju da naruše dodatnu porodicu, kako imamo ove koje mainstreamom dele ljude, razbijaju porodice, tako imamo kladionicu koja dodatno unosi nemir u sve te porodice i te klince šalje na jedan skroz drugi put na koji oni ni sami nisu svjesni da treba da idu, oni misle da je taj put pravi, ali definitivno kada se budu vratili, kad se budu dozvali sebi, jer je to sve đavolja rabota, znači generalno ta cijela priča vezana i za kladionicu i za sve to što oni mute, kad se budu dozvali sebi, mislim da će se vratiti na onaj put kojim se ređe ide. A reci mi, kako gledaš i na te transfere u fudbalu, na primjer, ono, za čovjek koji ono šutira loptu i juri za loptom, ne znam, njegov transfer košta 220 miliona, govorim za Neymara, i ne znam, ima platu 30 miliona, a Jan Hirur koji spašava živote, ne znam, ima 1000 euro platu. Ono. Pa kao da su smišljeno to uradili. Znači, definitivno, neko ko, što ti kažeš, Hirur je radi mnogo ozbiljan posao, nema ni mizere, znaš, spram ove cifre koja je fantomska. Mislim, to što se tiče tih transfera, kao da oni namjerno postavljaju stvari da budu bezvredne, znaš. Ljudi, što ljudi nemaju, mislim, ljudi imaju cenu, da se razumiju, ali ljudi nemaju dojam svesti o tome koliko im se pogrešan sistem vrednosti nameće, jer to je direktno narušen sistem vrednosti. A ti transferi, pa ja ne znam, nema tog menadžera koji ne trlja ruke, pa čak i onog koji nema takav transfer. Znači, sve se bazira oko novca. Imaš gomilu klinaca talentovanih koji nemaju uslove ni za trening, nemaju uslove da kupe neke kopačke, a zaista su dobri u tome, vole to i posvećuju pažnju tome i pronalaze se u tome, nikad neće da isplivaju jer tamo neki tatini sinovi budu gurani od strane Ćaleta koji će da gurne lovu, da taj neki mali zaigra u nekom Partizanu, Zvezdi, Vojvodini, ti u Srbiji samo tri kluba imaš. Na svetskom nivou imaš to Ligu petice, tačnije tih pet klubova koji su eto samo u žiži, samo su oni bitni, a pokušali su, nedavno sam čuo, prično su pokušali neku ligu kao Ligu nacija, da najjači klubovi budu ovaj u jednoj toj ligi, da se odvoje, na primjer, od ovih ostalih. Najbogatiji, jel, da, to da. Cilj kao... Pa da, eto vidiš, i tu se pokazuje koliko je poremećen taj sistem vrednosti, pazi. Meni je draže da sednem da pogledam treću nemačku ligu gde se igra zaista fudbal koji je fudbal, ne ono da ti vidiš da neko to radi zbog novca, ljudi to vole. Isto ta engleska peta, šesta, činjenica je da se i tamo namešta i da su kladionice tamo pustile pipke. Ali što se tiče samog fudbala, više to, mislim, generalno kao sport, ja ne znam u kom to smeru ide. Svi se nešto buđe, svi se nešto nameštaju, postaju neke rezultate da bi se dopali sponzorima. Znači, ne znam, imali smo priliku da vidimo Tyson Gaya i ovog Jamajčanina, sprintera. Da, Usain Bolta, da. Usain Bolta, gde imaš hemiju čovjeka koji je napravljen da sruši Bolta, da jednostavno da pokaže koliko je hemija nadmoćnija, i s druge strane imaš Bolta koji je ono, prkosi toj hemiji, prkosi čitavoj toj priči, a ima za cilj samo jedno, da radi ono što voli i da prezentuje to na pravi način. Nisam nikad vidio da on hrli za nekim sponzorima, jednostavno, svi su jurili ka njemu. Pa evo, imali smo i, ako se sjećaš, i situaciju sa Lance Armstrongom, onim čuvenim biciklistom koji je, ne znam, 7 puta osvajao Tour de France,
i ono prikazan kao heroj, pobjedio rak testisa, ne znam nija, i na kraju se ispostavilo da je sve ovaj lažiro tamo bio dopingovan. Da, znam da su ga nešto hvatali za doping, ali nisam ispratio cijelu priču. Da, optužen je na kraju bio, ono, i on je priznao, i on otišao kod Oprah Winfrey i sve, ono, za, naravno, za neki veliki keš i ispričao da je sve to lažirao i to. Zamisli, ono, mislim, gdje je to, a koliko je, mislim, čovjek bio poštovan u svetu i sve to, i što je pobedio i tu bolest, kad ti vidiš na kraju, on sve na prevaru radio. Definitivno da ljudi padaju na sitnicama, nisu svjesni koliko su sitnice krupne stvari. Ovaj tako veliki čovjek, eto vidiš, napravi takvu glupost. Nisam znao za ovo, ali ima, ko zna koliko ih još ima. Pa da, ovaj, malo po malo ovaj, neko izađu u javnost pa kaže nešto tako. Pa je ovo bila i ona Marion Jones, isto ova sprinterka, ovaj, i ona isto osvajala zlatne i ovaj, zlatne medalje na svjetskim i tim olimpijadama i na kraju priznala isto da je bila dopingovana. Au. Znaš, ali pazi, to je na olimpijadi, pa onda bih postavio pitanje, ono, pošto znamo jednu priču da, na primjer, Amerikanci ne testiraju, znači u svojoj zemlji mogu da se testiraju na sve, znaš, ne mora ta svjetska komisija da ih testira kad pređu na olimpijadu. Pa pazi, oni su njima sve to nametnuli, imamo priliku da znamo ono kad je ruska hakerska grupa razbila Serenu i Venus Williams, sestre Williams, kad su ono za doping, kad su im pronalazili nove podatke i ostalo. Znači, oni su, vršen je pritisak na njih da konstantno koriste nedozvoljena sredstva i tako im je to nametnuto, to je činjenica i to, mislim, sve zbog sponzora, sve zbog tog novca i ogromno lova u igri. Mislim, njima ne ide u prilog da gube, znači, oni ne vole da gube. Da. A reci mi, kako si gledao ovu situaciju sa Donald Trumpom i ovaj, da li si iskreno bio na njegovoj strani i ta priča vezana za suverenizam ovaj, protiv tog globalizma i to? Da li je po tebi to tačna priča ili su ono u suštini svi isti igrači, i Trump i Biden i ta ekipa? Pa znaš kako, neće vrana vrani vaditi oči sigurno, znaš, oni su u istom sosu, kuvaju se, rade svi za isti cilj, to su sve sluge duboke države, znači to su njihovi pijuni. Kao što danas imamo Gatesa koji je njihov pijun koji treba da obavi to zašto je postavljen, tako i ovi. Znači politika kao politika tu je da manipuliše ljudima, da se s njima igra. Mnogi ljudi koji su u tome da profitiraju, imajući u vidu da je taj Trump prote ozbiljan biznismen. I imamo onu priču vezano za njega gdje je on 90. godina imao neki predbankrot, pa su mu oni dali neku određenu količinu novca da se on iz toga iščupa i eto, postao je njihov čovjek. Generalno nisam ni za, nisam ni protiv, ali činjenica je da oni mnogo, mnogo smrde i to je jasno. Znači, ne treba se mnogo bazirati na to. Znači, to je izgledalo u jednom trenutku kao on je spasilac, on hapsi sataniste, on je ušao u podzemne bunkere, on sad sve rešava. Ljudi, pa nemojte da se šalimo do te mere. A da, ono, na medijima je prikazan kao Superman neki, razumeš, ono ide sad tamo da reši ovaj, sve probleme sveta, ono, i stvarno ne mogu da vjerujem da su ljudi povjerovali u sve to, a ispostavi se na kraju ništa od toga, ono, i ne pominje se više to. Sve sam uzimao sa dozom rezerve i nisam mogao nikako da se razočaram, znači nekako, dozvolio sam i sebi, a dozvolio sam i da vreme odradi nešto na tu temu i poslije sam vidio, znaš, jednostavno rekao, ok, niti sam ikad voleo politiku, niti me to ikad zanimalo, ali je činjenica, eto, kažeš mainstream, činjenica da su oni uvukli u sve sfere života, trpaju se svuda, svuda ih ima, svuda se oni pitaju, kažem, uvijek krećemo od sebe, krećemo od ove priče sa odbojkom, ja to volim, razumeš, znači, me je to ispunjalo, ja sam u tome. Želeo sam da nešto napravim u igračkom smislu, omele su me povrede, nisam imao uslova, nisam imao financija, pre svega potičem iz male sredine. Pokušao sam, dao sam sve od sebe i posle sam se bacio na rekreativno da igram beach volley, da igram indoor i okrenuo sam se ka suđenju jer mi je to onako ispunjavalo i voleo sam da uđem u dubinu, da uđem u materiju, da naučim nešto. Kad meni politika tako gadi sport koji ja volim, šta sve radi ostalim ljudima? Neki ljudi su ucenjeni da budu deo toga. Dajte, molim vas. Znači, vi ste kancer ovog društva.
A reci mi, kako gledaš na socijalan život uopšte u Srbiji, tog prosječnog nekog Srbina? Evo imamo, ne znam ni ja, i povećani broj, nažalost, i samoubistava i velika je maloletnička delikvencija. Šta se to dešava realno nama kao narodu uopšte? Pa pazi, i mi kad smo bili klinci, svega toga je bilo, ali dosta u manjem broju. Definitivno da je sad to podignuto na jedan viši nivo, da je ova situacija prouzrokovala mnogo gladi, mnogo ljudi koji hrane četvoro petoro usta, ostali su bez posla, pritisak je veliki, manipulacija na svetskom nivou funkcioniše tako da ti čovjeku daš nešto da radi, on ima vremena da razmišlja o ovom o čemu mi pričamo i ono o čemu mi znamo i ono čime obilujemo tim informacijama pre svega i činjenicama. Pa kad pogledaš jednog prosečnog Srbina, to ti je bazirano, ja sam taj prosečni Srbin koji radi 8 sati, koji robuje, ne radi. Znači, ja sam rekao kad sam bio kod Marija, najbolji rob je onaj koji toga nije svestan. Ja nisam najbolji i to je problem. Znači, odrobujem svojih 8 sati, nakon toga dolazim, već sam u fazi pucanja, jer sam psihički istrošen, fizički ne toliko, treba da odem da radim ono što volim, treba da odem do teretane, treba možda posle teretane da odem i do sale, da odigram i tamo odbojku. Dešavalo se u proteklih meseci da sam radio dva treninga u danu, nakon 8 sati rada. Trudio sam se da zaboravim na ono što je iza, da se ne baziram ka tome, da radim ono što volim, da budem svestan situacije, da moram da radim da bih preživeo. I to je taj prosečan Srbin, to sam ja. Pokušavam da nađem način kako da podignem nivo prihoda tako što bi nešto dodatno radio. Međutim, kad ja ne mogu da skupim snage, da izguram tih 8 sati, da budem tu, da zaradim svoje parče hleba, kako ja da radim neki dodatni posao? Gomila ljudi, prosečnih Srba, dođe, završi 8 sati, padne u krevet, nije ni za šta, ne može se posvetiti porodici. Deca su prepuštena ulici. Decu vaspitava internet, decu vaspitavaju influenceri. Znači nametnut im je klasičan satanizam. Znači imamo tu gomilu tih koje prezentuju, to je preko TikToka i preko YouTube-a. Poremećen sistem vrednosti, znači ti vidiš dete retarda od 10 godina, pa imaš ti online nastavu koja će da proizvede za 10-15 godina još milion takvih retarda koji neće moći ništa da urade u životu, neće moći da se snađu, jer su oni bazirani na to što im se servira sad. Uticaj društvenih mreža, uticaj tih influencera, uticaj mainstreama na dečju psihu ostavlja jako veliki trag. To je nešto čega ne može se pobegnuti. A kako gledaš na ove YouTubere i to, Baku Prasita i sličnu ekipu, da li po tebi oni promovišu neke dobre stvari? Uf, on jedino što ja mogu da shvatim kao dobru stvar, ajde, ako baš nema ni jedne, evo ja ću reći tu jednu stvar, to je ta priča vezana za garderobu. Gde je dečko, mislimo, je uspeo da napravi svoj brend i od tog brenda napravi baš ozbiljan bum. Da baš pocepa i neke firme, znaš, sa tim ciframa. Da, ima smisla za biznis, da kažeš, da. Tako je, znači, dečko je mašina što se tiče biznisa, provalio je kako funkcioniše sistem, našao je ono šta ljudi vole da gledaju. Misliš da on mari o tome šta će biti za 10 godina ti klinci koji su ga gledali i ostalo? Njega to ne zanima. Njemu je bitan profit, da on uživa, jednostavno da gleda sebe, jer on je tu sam sebi bitan. Malo mi je glupo što njegov otac sveštenik i što, ok, on je odrastao u porodicu, verovatno njegov otac uticao na njegovu psihu na pravi način, ali on se sam preokrenuo u drugom smeru. Pa da, to je ljudska sloboda, ljudski izbor, da. Tako je, znači on je otišao na jednu skroz drugu stranu. On nije izašao za čitav ovaj period da nešto priča ljudima, da nešto kaže. Nismo na mainstreamu takođe čuli da je neko rekao trenirajte, trudite se da jedete što čistije. Ne mogu da kažem da jedete što zdravije, nije vazduh zdrava, kamoli hrana. Trudite se da prošetate u toku dana ili nešto, znaš. Da smo mi imali takvu priču, mimo ovog zastrašivanja i ispiranja mozga, čitava ova situacija kod nas bi bilo mnogo drugačije. Ne, oni su plaćeni da tako rade, evo ti i on ti je pod uticajem, ne možeš ti, brate, da ti budeš u Srbiji, tačnije na Balkanu, da imaš 2 miliona subscribera, da ti kažeš nešto
da ti kažeš nešto u svoje ime. Ti moraš biti pod kontrolom, da li to bio državni vrh, da li to bio neko, ne možeš ti da kažeš šta ti želiš i možda snimaš šta ti hoćeš, to je činjenica. Ali mi ćemo ti kažemo kako ćeš ti da radiš. Tako i na svjetskom nivou. Imamo tu Ariana Grande, imamo tu gomilu tih poznatih. To su bili oni u pitanju. Ne možete vi da imate svoje ja, vi ste pod uticajem onih ljudi koji žele od vas da naprave profit. Pa da, neko od njih otvoreno kažu da su u Iluminatima i tako tim organizacijama tajnim skupinama. To je smešno, oni se samo pozivaju na to, znači. Oni sebe pokušavaju da stave u taj koš i to prezentuju ljudima, znači ta priča. Da, ima i toga, da izreklamiraju sebe, da. Ma da, znaš, kao da privuku pažnju, to je njihova baljezgarija klasična. Ne treba mnogo zalaziti u to, jer oni su jako smješni po tom pitanju. Ali kažem, poput Bakije, pravio sam paralelu i sa ostalim svjetskim poznatim ličnostima. Imajući u vidu kakvi su njegovi potezi, dakle, momak je biznismen, pravi ozbiljnu lovu, gleda sebe, ne mari kakav uticaj ostavlja na klince. To je činjenica i to će nas mnogo koštati kao narod, definitivno. Da sad ja tu nešto kao lažno, ne znam, materijališem ili šta god, znaš, od tog ne možem da pobegnem. Biću iskren, biću surovo realan, samo takav sam. Bilo bi glupo da kažem, znaš, taj neko, da bi se ja tamo nekom šlihtao, da ja u nečijim očima izgledam lepo. Pazi, možda ni ja neću nečijim očima izgledati lepo, što je normalno, ali činjenica da su sve to loše potezi. A reci mi za ovu devojčicu, Ukiku, jesi za to ispratio i to, Ukizam i to... Stavio sam akcenat na to, jer to što ona radi, to veze s mozgom nema, duhovno je pocepana, to je činjenica. E sad, koliko je svesna svoje nesvesti, verujem da će se to njoj negdje kliknuti u glavi posle 5-10 godina, jer... Imao sam priliku da razgovaram na jednom rođendanu sa klinkama između 10 i 13 godina, njih tri su bile. Pričali su o tome, znači, deci u školama je plasirana rečice. Što je mnogo daleko otišlo. Znači, da ti influenceri baš to govore i menjaju svest tih klinaca. Možda ti klinci ne gledaju TV, možda ti klinci ne gledaju ni YouTube Kids, možda ti klinci se ni ne baziraju da prate neke poznate ličnosti. Ali činjenica je kad odu u tu školu, tamo su drugari koji im pričaju o tome i zainteresuju ih. I tu sve pada u vodu. Roditelji su izgubili ovu bitku, to bez reči. Znači, koliko god da roditelj branio detetu da dolaze do nekih informacija, da ga izvede na pravi put i ostalo, ok, trenutno ćeš uspeti, ali kad to dete ode u školu, kad ode neko drugo mesto, ode da se igra ili bilo gde, on će se bazirati na ono što njega zanima tamo i na ono što njemu drugari serviraju. Ne možeš ti, znaš i sam, ako si bio drugačiji u prošlosti i u mladosti, ako si bio totalno sušta suprotnost od onog što je tada servirano, morao si da podvrgneš pre ili kasnije po taj uticaj. Pa i ona sama govori u nekim videima, sam video da je voli da gleda recimo horror filmove, pa vjerojatno je, znaš, pod uticajem tih hollywoodskih filmova i to počela i da se tetovira i slične stvari, znaš. No, vidi se devojka ne upuća, niko nije mogu da joj kaže nemoj to gledati, ne znam, nije ti to dobro, jednostavno, znaš. Nažalost, deca su danas prepuštena samom sebi, što je najgore. To je istina. Verujem da ona misli da je to dobro, znaš. To je najgore. Ima ona taj nivo svesti. Nedavno je izašao neki video gdje je rekla da ne... Video sam naslov kao... Mislim da je to Niški profa obradio kao... Da je rekao... To jest, njen naslov je glasio prestanite sa ovim. Da, kao stop Ukizmu, jer su od nje napravili kult, ti klinci, znaš, kao Ukizam kult, i onda su počeli da pale ikone i ona je ogradila se toga, rekla da nije za to, znaš, nije ona organizator toga i to je okej. Pa dobro, kad se slikaš i kad na svom telu imaš subliminarne poruke i kad prezentuješ nešto tako, ne možda kažeš da nisi ti kriva, ti imaš uticaj na klinci, znaš. Pa, malo imaju neke tvoje greške, znaš, za takve stvari su potrebne dve strane. Znaš, malo ima i greški klinaca, što su klinci to ovekoličili i napravili bum od toga, a ti si inicijator toga, znaš, nećemo sad da upiremo prst u tebe, ali koren problema, zapravo uzrok, nećemo rešavati simptom, rešit ćemo uzrok leži u tebi,
ti si tako je okidač za tako nešto. Da ti nisi nešto radila od toga, ne verujem da bi se, da bi se išta desilo. Da si imala suštu suprotnost, da želiš da prezentuješ sebe u skroz nekom normalnom smislu, ti ne bi bilo ni tako popularno. Jer danas u ovom društvu biti normalan, znači kosi se sa svim matematičkim parametrima. Da je nenormalno da ti budeš normalan sada, u ovom trenutku. Evo, Aleksandre, imaš neku poruku za kraj? Pa, ja smatram da ljudi treba da ostanu svoji, bez obzira gde bili, i da rade na svojim ciljevima, da se okrenu Bogu, jer smo mnogo otuđeni. Da ne moraju da gledaju nikoga od nas da bi nešto znali, samo da uključe mozak, da podignu nivo svesti na jedan viši nivo, za koji ja smatram da je bitno u ovom trenutku režimu u takvoj eri. Jednostavno, treba uzeti sve sa dozom rezerve, treba oprezno ići kroz sve ovo i raditi na svojim ciljevima, jednostavno. Šta god da čovjek voli da ide ka tome, da radi ono što ga ispunjava i da ne uzima sve ove brige sveta na sebe, neka ide kako ide, što kaže otac Stade, i time bih i završio eto, ovaj naš razgovor. Aleksandre, hvala ti na ovom razgovoru. Hvala te, vrate. Hvala puno. Poštovani gledalci, hvala vam što ste pratili intervju.